Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Nastavljamo naš jutarnji program. Naša gošća ovoga jutra, profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović, psihijatra. Ovako kada kažem dobro jutro, dobrodošli. Evo, ja sam i sa vama sad porazgovarala, rekla da smo mi vrlo često razgovarali sa vama na razne teme iz vaše struke, ne samo na političke teme koje su nam inače bile, da kažemo, svakodnevica, i da smo sa vama vrlo često dobijali onako jednu besplatnu terapiju i vrlo važne informacije koje svako od nas treba da ima u svojoj mentalnoj higijeni. Kolektivna nacionalna terapija. Yes. To su tvoji nastupi. To bi pre svega možda mogla da bude kolektivna neka edukacija u domenu tako psihičkog zdravlja. Ko da ide kod psihijatra? Govori se o Malom Kosti, o Urošu Blažiću, izvršiocima monstruoznih ubistava. Neki kažu treba roditelji čija su deca ubijena. Treba da idu roditelji čija su deca preživela. Treba nastavnici, treba možda svi mi koji to preživimo. Pa, znaš šta, Mariću, sve koje si nabrojao i sve koje nisi nabrojao, ne bi im smetalo da imaju za stručnog prijatelja bar u jednoj seansi stručnjaka, psihologa, psihijatra, čoveka koji je edukovan i koji će u konkretnom slučaju i sa konkretnom osobom nema univerzalnih poruka. Znači, univerzalna poruka je moramo preživeti, moramo dalje, moramo graditi našu porodicu i dalje, ti roditelji imaju i drugu decu ili neguju bolno sećanje na svoje dete koje su izgubili. Oni koji su pretrpeli strah jer nisu znali da li je njihovo dete stradalo, oni su sad zaista još uvek u fazi šoka ili agresije, želje da krivca kazne. Znači, taj stručni savet je vrlo individualan i nema nekog generalnog pravila. Pravilo je da nema pravila, ali je pravilo da se mora ići napred. I to da mora da se ide napred. Čuli smo sinoć poruke kako država treba da ide napred od predsjednika. Predsjednik Vučić bio gost emisije Ćirilica i ta emisija je rekord ove televizije. Bila je apsolutno najgledanija u Srbiji. I dobro je što je tako. Evo, kanali u Zagrebu, u Sarajevu, u čitavom regionu, oni su celo posle podne tražili pravo da prenose tu emisiju. Vidite, za mene kao psihijatra iz te emisije je bila bitna Vučićeva majka. Znači, verujte, segment emisije koji je mene najviše dotakao, to je kako ta žena zove telefonom svog sina, svesna komu sve preti. Evo, i nju psuju, psuju mu majku. Mislim, ako ima užas, za mene je užas da zaista majka jednog vrednog čoveka koji je posvećen svom poslu na način kako je zaista naš predsjednik. Ja nemam običaj preterano ni da ga citiram ni ništa, ali prosto u ovom trenutku mi ne znamo ko bi u Srbiji mogao biti na vlasti da da više, veći doprinos stabilizaciji, ekonomskom razvoju, kompletnom nekom društvenom progresu, nego upravo ona politička elita koja je na čelu. I sada ne možeš biti zadovoljan na izboru, izađi sa boljim programom, pobedi. Ja sam vrlo raspoložena za to da imamo i duele i da građani steknu veće poverenje u nekom drugom. Ali u ovom drugom času, kad se dirati roditelje, tragedije, ljudi biraju onoga u koga veruju da će... U koga imaju najveće poverenje i... Evo, u ovom času ljudi potpuno neodgovorno koriste tragediju. To je prvo neukusno i u srpskom narodu zna se, nemoj 40 dana, nemoj, ne diraj na rane, pijetet prema žrtvama. I u ovom času treba preuzeti odgovornost i uliti nadu građanima od jedne opšte apatije, dezorijentacije, haosa, treba pozvati narod da se okupi, da iz te tragedije se uzdigne. Da, ta tradicija nas karakteriše i nas karakteriše ovaj stav dete nije krivo, majka nije kriva. Znači, ako si ti kriv, tvoje dete i tvoji roditelji
ne treba da snose nikakve posljedice. Ti snosi svoje posljedice. Znači, prosto to što gospođa Angelina, šta ona preživljava, ja se pravo da vam kažem, stavljam nekako verovatno i zbog svojih godina i zbog iskustva koje imam u njenu ulogu i nekako meni je u sve poruke koje je predsjednik poslao, meni je taj segment prosto... Jer to vezuje emocije ljudi kroz... Identifikuju se s njom da ona što više Vučić uradi, to su napadi već. I uglavnom to ide na nju. I pretnja na njeno dete jedno, drugo, unuke. Znači, zamislite ženu koja treba da prosto te svoje penzionerske dane provodi u jednoj relaksiranoj atmosferi i da bude na kraju ponosna na svoju vrednu decu koja rade posao, koji rade, ako ih narod ne bude hteo, pa radit će nešto drugo. Znači, treba malo da spustimo tenzije i treba da pošaljemo poruke. To su poruke i roditeljima koji su danas u najvećem bolu. Ta opšta atmosfera koja je prepunjena impulzivnošću, agresivnošću, podiže stepen bola i onih koji najviše pate. Dakle, saosećanje nije samo kroz rečenicu, izjave saosećanja nije samo kroz cvet i paljenje sveća, nego kroz jednu opštu atmosferu koja mora da odiše tužnim dostojanstvom s jedne strane zbog svega što se dogodilo, a s druge strane, bila sam jutro strašno zadovoljna kad sam čula da je gradonačelnica Niša već formirala jednu ekipu, jedan tim koji će zapravo raditi na prevenciji bolje bezbednosti, a to znači ranom identifikovanju mogućih počinioca zala kakva su se nažalost dogodila 3. i 4. maja kod nas. Kao što ste rekli da se mnogi identifikuju sa situacijom kao što je sinoć bila da je politički atak ne na onoga koji je izabrao da se bavi politikom, nego na njegovu porodicu i majku. Na isti način su se svi roditelji, sigurno sam, identifikovali sa roditeljima nastradalih, sa roditeljima povređenih, sa onima koji su preživjeli te traume. I uvek nekako očekujemo da se sistemski nešto reši i da negde opšte neko mesto bude dovedeno u red. Ali zato ste i vi tu kao iz vaše struke i sve vaše kolege da nam pomognete da se vratimo usej u svoje kljuse i da pokušamo prvo sami sebi da pomognemo do granicama mogućeg. Toliko smo puta s vama razgovarali da je u Srbiji upravo to što ste rekli tradicionalno i tabu tema ići kod psihologa i imati taj deo mentalne higijene kao što odlazimo kod zubara ili na redovne preglede, a sada je to važnije nego ikada. I hajde da pokušamo da nekako ne samo školstvo, ne samo gradonačelnici koji će učiniti sve i predsjednik koji za raznim merama, šta je ono što mi možemo da učinimo kao pojedinci, da možemo mi da predupredimo, da prepoznamo nasilje, da prepoznamo izopačenost, da prepoznamo u tišini našeg deteta problem. Često me roditelji u ordinaciji pitaju kako da znam da li mi se dete drogira, gde da tražim ubode. Ja kažem, onda ste mnogo zakasnili. Prva mala promena ponašanja deteta koje je umelo da bude blisko sa roditeljima, drugarima, koje je imalo svoj neki prosječan ili odličan ili dobar ili slab uspeh u školi, ali je imalo neki svoj uobičajen životni ritam gde mu se znalo ko je njegovo društvo, šta ono želi. Jako je važno da znamo šta nam deca žele. Znači, prva promena u svemu tome mora da bude alarm za roditelja, za vaspitača, učitelja, čak u vrtiću, dete koje naglo počne da lomi igračke. Bilo mirno sa svim. Znači, kod njega se nešto događa. Nema mnogo takve dece kod kojih se u odnosu na neki njihov standard fiziološkog događaju promene. Ta deca moraju biti odmah identifikovana. Sva deca se u osnovnoj školi na odmoru druže, igraju, šapuću, imaju tajne, a jedno dete je izolovano i nešto crtka radi samo za sebe. Može da bude odličan đak. Ono se ne uklapa u vršnjačku generaciju. Ono mora da bude identifikovano. Njega mora i psiholog i roditelj posebno da analizira i da ga pita o čemu se to radi, što nisi sa svojim drugarima. Šta se dešava u situacijama kada smo nemoćni pred zakonom ili pred možda sprovođenjem istog? Šta ako identifikujemo takvu osobu, tako dete u osnovnoj školi, da psiholog to prepozna
I da u razgovoru sa roditeljima, dakle ne na javnom nivou, nego na vrlo intimnom i privatnom, i da roditelj kaže, ma nije to ništa, to je faza, i da roditelj odbija saradnju. Koje su moći psihologa u tom trenutku? E, vidite. I koji je sljedeći korak? Znači, najbolje je kad saradnja oko takvog deteta postoji između predstavnika, stručnih predstavnika škole, to su psiholozi, pedagozi i roditelja. I verujte, to je najčešće dovoljno, zato što će pedagog i psiholog uključiti nekog njegovog školskog drugara. Bez vršnjačke komunikacije u tim slučajima nema uspeha. Roditelji će obratiti pažnju na njegovo ponašanje kod kuće, na relacije sa braćom, sestrama, na to šta čita, šta piše, čime se on to kod kuće bavi u svoje slobodno vreme. Naći će malo više prostora sopstvenog za komunikaciju sa detetom. Ponovo će razvijati bliskost ako je ona izgubljena, bila je ili nije ni bila. Dakle, to je najčešće potpuno dovoljno. Ako nije dovoljno, ako roditelj odbija saradnju, jedna vaša koleginica mi je rekla, znate, ja ne krijem, odem kod nastavnice i kažem, ne smiješ da podigneš to na moje dete. A ja je pitam, ali podižete vi to na svoje dete? Podižem. Pa znate, u njegovoj glavi pravite strašan košmar. Zabranjujete nastavnici nešto što vi radite. Mora biti usklađen taj odnos. Ako roditelj neće da prihvati da mu dete ima problem, ima onih roditelja koji imaju skotome, prosto eliminišu problem deteta, ta ljubav bude toliko velika da u svom detetu vide samo pozitivne osobine, ne vide ni jednu negativnu, onda psiholog ima malo delikatni problem. Izvinjam se, Mariću, mnogo mi je važno. Da li onda ima taj psiholog pedagog škole bilo kakve ingerencije da na nekom daljem nivou, dalje distanciji alarmira, da ne ostane samo na tome zapisano je u beležniku, to dete se jeste javljalo, ali roditelj odbija saradnju. Taj psiholog bi morao, i to treba da regulišemo, da ima obavezu da bude odgovorniji, jer ima jedan svesni i savesni odnos prema tom detetu, nažalost, nego roditelji. Onda taj psiholog preuzima na sebe neuporedivo veću ulogu, uključuje omiljenog nastavnika koga treba uključiti umesto roditelja na neki način, koji bi možda bio autoritet za dete, povećava broj onih unutar škole, jer su njegove ingerencije samo unutar škole, ali na tako diskretan način da to ni deca, ni drugi nastavnici prosto ne osete, jer to dete ne sme da bude stigmatizovano. Ali znate, ima takvih pojedinaca koji sami imaju negativističan odnos i šta god dobronamerno da mu se kaže, ako ima podršku roditelja da je ono übermensch, nad dete, nad čovek, ono neće prihvatiti, jer za njega psiholog može biti ne autoritet. I tu mi imamo veliki problem, tu se zaista mora uključiti socijalni radnik, zaista mora. To je pravo pedagoga i psihologa škole da pozove da interveniše. Apsolutno, jer se radi o maloletniku. Znači, centar za socijalni rad mora da bude uključen i to na onoj teritoriji gde dete živi, dakle socijalni radnik. Tu bi bilo divno da lokalni policajac koji će napraviti jedan prijateljski odnos sa tim detetom, i on će biti taj koji će moći da uđe prosto možda u dušu, možda će on biti dobar model i možda on može da bude saradnik i savjetnik. Žarka, evo ovo sada što ste malo pre rekli, to je taj strah i ta panika koja može da eskalira u bes, u osjetnički stav i moment. I to nije ništa neobično. U jednom i u drugom slučaju. Upravo apelujem da shvatimo da na agresiju ići i verbalnom agresijom može biti prvi korak kao onoj koja može značiti novo masovno uništenje većeg broja ljudi. Prema tome, svi oni koji ne mogu prosto da kontrolišu svoje emocije, svi oni koji osjećaju preveliku impulzivnost, dakle želju da nešto urade, potreba za pravdom je iskonski u ljudima. Znači, čovjek tu potrebu ima, ali neko ko može da kaže, valjda će zakon ovde učiniti sve što je moguće da se nikad i nigde, bar ovaj čovjek više ne pojavi i da ima mogućnost da ponovi zločin. I oni koji to savladaju u sebi na taj način i sebe primire, oni apsolutno treba da budu i oni su najodgovorniji za sve ostale koji teško kontrolišu sebe. Dakle, pravilo je, molim vas, na agresiju, ni verbalnom agresijom. Zato što ta verbalna agresija ponovo stimuliše sve agresore, sve one strukture koje imaju sličnosti sa ubicama od 3. i 4. maja, da krenu ponovo.
I tu zaista krvavi pir može imati rep ili nastavak, kako mi to kažemo. Znači, u svakom slučaju, što više razuma, a za razum su najodgovorniji oni koji osjećaju da to mogu da kontrolišu. Odlično je što je ekipa stručnjaka otišla u selo i što će razgovarati sa ljudima, pre svega onima kod koji su emocije na najvišem nivou i emocija besa i očaja i tuge. Svima njima treba podrška, a na neki način, znate, taj tim stručnjaka će prosto olakšati muku, jer onog momenta kad se stručno porazgovara sa nekim koji ima psihološki naboj, to vam je kao, tim ljudima je tesno u njihovoj koži. Oni imaju psihosomatske tegobe, oni ne mogu da spavaju, oni imaju potrebu da nešto urade, a ne znaju šta bi. I onda mogu da urade i nešto što može imati katastrofične posledice. Dakle, mi smo sada kao društvo u obavezi da sprečimo nove rizične manifestacije koje mogu biti i stežnje da se zadovolji pravda. Pravdu u ovoj državi moraju imati institucije i one moraju jedino biti odgovorne za pravdu. Pojedinci moraju da se vrate nekoj svojoj normalnosti, neki sa bolom do kraja života, sa ogromnom tugom, ali zaista moramo sad identifikovati i među oštećenima, među žrtvama, među bliskim srodnicima, one kojima je bol malo suzio svest na neki način, ne u smislu klasičnog suženja svesti u dijagnostičkom nekom smislu, nego prosto, znate, afekt često kod ljudi izaziva stanje da teško kontrolišu svoja ponašanja i htenja, i oni zaista jesu uračunljivi, znaju šta rade, ali otprilike rezonuju, nek bude sa mnom šta god kad sam izgubio svog dragog. E sad smo u fazi da moramo na tome da radimo. Profesorka, ono što je još važno, o čemu se govorilo proteklih dana, ali nekako iz jednog ugla, deca takođe na određen način će manifestovati posledice ovih događaja. Deca koja uopšte nisu u ovoj školi, pričamo o svim školarcima od 1. do 8. razreda u celoj Srbiji. Jedan od načina odbrane svake neprijatnosti i bola jeste vrlo često i kod odraslih i smeh i neki napad smeha i nekako nipodaštavanje te situacije, umanjivanje kao takve da bi lakše čovek podneo. Kako da znamo gde je granica kada deca sada imitiraju, kad se smeju, da je to njihovo potiskivanje bola ili njihov način da to odbace kao mogućnost realnog da se dogodilo, i straha koje bi možda bio prevelik za njih? I gde je granica kada neko to zloupotrebljava, i to su sad one već situacije koje veličaju ovakve situacije? Znate, deca različito reaguju. Od tih paradoksalnih emotivnih reakcija, kada se smeju, vrište, hoće da se igraju, do onih kada pate baš kao odrasli koji imaju potpuni uvid. I u toj lepezi različitosti treba pustiti dete da iživi tu emociju koju ima trenutno i zaista biti budan, i onog momenta vidjet ćete to dete ima potrebu da priča zapravo o događaju. Ali kad će to biti uvremenjeno za svako dete, to je vrlo različito. Tu su roditelji opet značajni i jedini značajni, jer nastavnik ne može sa 30 dece razgovarati onako kako može roditelj. Nema roditelja koji u ovim danima, baš sada u kojima smo, verovatno ne razgovara sa detetom. Pitaju nekada roditelji šta da mu ja kažem, kako da mu nametnem temu. Nemojte vi da mu nametnete temu. Stvorite takvu atmosferu da dete vas pita. Iz njegovog pitanja vidjet ćete šta je tu njemu nejasno i bolno. Gde vi treba kao roditelj da budete podrška, a gde treba da mu kažete svoj sud i da se trudite da to postane i njegov sud. Znači, ne nametati detetu i temu i razgovor dok ono samo ne prođe tu fazu, jer svi smo mi prvo bili u šoku, pa u fazi agresije, pa onda ide ta faza prihvatanja realnosti. Tako nam postoje pitanje na koje nemamo odgovor. Nažalost, mislim, i to je vrlo realno i moguće, evo, vrlo intimno sa svojim detetom kad sam razgovarala i kada sam pokušala da objasnim na način koji je to njima prihvatljivo za njihov uzrast, dobila sam pitanje, pitala sam ili ima nešto što biste želeli da pitate, kaže, a zašto se to dogodilo? To je vrlo teško odgovoriti. Na pitanje zašto odgovara
i čitav sistem i stručnjaci, pojedinci i stavove institucija imate i mi još uvek ne znamo zašto. Mi zapravo ne znamo još uvek sigurne motive i jednom i drugom slučaju mi ne znamo šta ne znamo motive. Evo recimo, prve informacije su bile zlatno dete, šta bih ja rekla našem detetu? To je toliko težak odgovor da mama mora da se konsultuje sa nekim. I onda kažete... I onda pozovem vas. Pa pozovete mene, ja vam od prilike kažem. Da, usmerite, naravno. Niko u ovom momentu ne zna odgovor zašto, jer zašto je Kosta uradio to što je uradio, ja ne umem sada da ti kažem, ali pa mu onda objasnite da država ima institucije, zavisi koji je nivo, koji je uzrast deteta, koje upravo rade na tome da daju odgovor zašto. Da. Jer taj motiv, zašto je, ja mi naravno imamo viziju svega toga, neku, svako od nas ima neku svoju, ali mi zaista još uvek ne znamo prave motive, ekspertiza još uvek nije završena psihijatrijska ni za jednog, ni za drugog. Koliko to traje? Inače, to može da traje od nekoliko dana do nekoliko nedelja. Nekada traje čak i nekoliko meseci. Dakle, bila sam i ekspert i u ekspertskim timovima, jer sam zakleti sudski veštak i to može jako dugo da traje i sećam se dečaka koji je došao iz Švedske i počinio plaćeno ubistvo. I ja sam bila tada jako mlada, imala sam strah kako ću sa plaćenim ubicom, a kad sam videla dete koje je isto kao moj sin tog uzrasta. Koliko je imao plaćeni ubica? Plaćeni ubica je imao 15 punih godina, 16. Znači, koriste se mlada deca jer tek u nordijskim zemljama. Kao da neko koristi tu decu. Evo, recimo, i to dete je bilo iz Republike, iz Bosne i Hercegovine. I u Švedskoj, ali je nadprosečno inteligentno. Ono je ženi donelo, o tome je bilo informacija i bilo je davno, pa mogu da pričam. Ono je ženi donelo od zeta i ćerke poklon. I žena je počela da sprema večeru. Zet je organizovao to plaćeno ubistvo. On je bio... On je naložio, on je ženu izbao, ubio, uvio u tepih i sakrio. I kad sam ja otišla, on je bio u Kragujevačkom pritvoru, kad sam ja otišla da vidim prvog plaćenog ubicu u svom životu, drhtala sam kao pruta, kako profesionalno imam lice koje mora uvek odavati mir, smirenost i tako dalje. Policajac je hteo da uđe sa mnom. Ja sam rekla, ne, ne, ja ću sama, pa ako treba, ja ću vas pozvati. I kad sam videla jedno dete, meni je bilo došlo da plačem, s jedne strane. A s druge strane, ta perfidnost koju je dečko imao. I zamislite, prvi put u Kragujevcu, doći od autobuske stanice do kuće, predstaviti se, žena sprema večeru, on završava zadatak zbog koga je došao. I na moje pitanje se kaje, a kaže, znate šta, neće ta kazna biti duga. Dakle, ti mladi ljudi koji su nadprosečno inteligentni, a koji u sistemu vrednosti imaju sve što je crno, ništa pozitivno, oni su zaista tempirane bombe za svako društvo. Kao što je Kosta se javio policiji, rekao da je počinio ubistvo, rekao da je maloletan i da je psihopata. On je rekao, ja ne mogu da... idem u zatvor, ne mogu da odgovaram. Ovde se povela polemika šta će biti s njim. Da on ne može da ide u zatvor, neki su govorili, neki nadri psiholozi, nadri psihijatri na nekim medijama su govorili da on treba se vrati u školu, da se socijalizuje ili da dobije ukor direktora ili da ide u neku drugu školu, a govorilo se da on ne može da ide ni u psihijatrijsku ustanovu bez saglasnosti roditelja. Otac je u zatvoru, majka je odbila da da saglasnost. Znate, mi tu možemo da nagađamo šta će biti. Pre svega, kad bude završena ekspertiza, mora se prosto dati odgovor na pitanje da li to da je bio svestan svakog svog postupka i posledica koje proističu iz njegovih ponašanja, tu očigledno nema dileme. To da je on hladnokrvni ubica i to serijski hladnokrvni ubica, ni tu nema dileme. Ja ne mogu napred da govorim, nisam ga videla i ne mogu ništa o njegovoj strukturi ličnosti da govorim. Šta bi ti pitala njega? Sve bih pitala. Pitala bi zašto? Zašto se rodio? Da li je željeno dete svojih roditelja? Kakav
odnos ima u školi, u kući i tako dalje. Dakle, sve bi pitala. Pitala bi prvog sećanja, najtužnijeg, najlepšeg događaja u životu. Naravno, da bi došla do sistema vrednosti i da bih posebno analizirala onaj segment njegove ličnosti koji se zove savest. On je očigledno nadprosečno inteligentan, ali očigledno da je super ego njegov, dakle savest njegov, pomalo atrofirao. Jer tu su moralne norme. Tu su moralne norme u nama. Dakle, osoba koja verovatno zadovoljava neke svoje podsvesne nagone, ljutnju, bes, agresiju, posebno kumulirane, time što će napraviti revanš, ta osoba vodi računa samo o svom nesvesnom i zadovoljava nesvesni deo sebe. Ali da ja ne pričam, da sam u tom timu, dakle, pitala bih apsolutno sve što vam padne na pamet i što vam ne pada na pamet. Profesorka, evo, kažu, ne postoje glupa pitanja, pa ja koristim tu situaciju da vam postavim naredno pitanje. Da li se takve izopačene ličnosti o kojima sada govorimo, bez savesti, za osjećanja, za učinjena dela koja nisu u afektu, da li se takve osobe rađaju ili se one stvaraju od strane društva i okoline? Vidite, zvanični stav je da postoje tri komponente u strukturi svakoga od nas, dakle, pa i takvih osoba. Genetska predispozicija, mi se ipak rodimo sa nekim sklonostima, svojstva ličnosti koja nastaju tokom naše identifikacije, profesionalne, radne, porodične, svakakve i sredinski faktori. I vi zapravo imate ta tri najmanje uticaja na svakoga od nas kad govorite o strukturi ličnosti. Lambrozo i neke teorije o tome da li se neko rađa kao zločinac ili ne su zvanično odbačene, ali ono što je važno, to je da mi najviše možemo uticati na sredinske faktore. I ovo što kažemo mere društva, uticaj svakoga od nas, na svako dete koje se rodi i koje hoda, na svakog čoveka mi možemo spolja uticati, ne menjamo njegovu genetiku. Možemo trigerovati dobre strane i možemo trigerovati loše strane. Naravno, kad govorimo o tome da u vrtiću vaspitačica treba da na neki način izdvoji dete koje čim se naljuti i ne ide mu u igri kako treba, lupi šamar svom drugu, lomi igračke ili se osami. Ja ne mislim da treba da stigmatizujemo to dete, nego njemu je potrebna odmah timska pomoć. Neko od te dece će biti izvanredno u agresivnim sportovima, ali da ne bude streljaštvo sa tendencijom da se ubija. Drugo, ako je neko zainteresovan za streljaštvo i ima dara, kako čujem, a toj osobi paralelno sa učenjem kako se valjano ulazi u taj sport, mora biti formirana i svest o tome da nema sporta koji ne može imati svoje naličje, onu drugu crnu stranu, posebno kada je u pitanju rukovanje vatrenim oružjem. Znači, mi negde, kao internet, kao IT komunikacije, pa nećemo se sigurno odricati njih, ali moramo govoriti deci da previše vremena za kompjuterom, sa telefonom, da eliminisanje drugarstva koje je toliko važno, te žive komunikacije. Da svaki lek može biti otrov u zavisnosti kako se... Da doze, tako je. Znate, morfin, mi nemamo bolji lek za ublažavanje teških bolova kod nekih pacijenata. Dakle, morfin je dragocen lek još uvek, ali je i otrov za sve one koji ga predoziraju. I na pogrešan način koriste, da. Mi smo tek od pre neki dan čuli nešto što je nepoznato bilo prvog dana. Prvo je zlatno dete, odličan đak. Malo smo preterali, mislim, sa tim. A s druge strane je ispalo da je on imao problem sa mucanjem, da je išao kod logopeda. Da ga je logoped savjetovao roditelje da ga vode kod psihijatra. To je već informacije koje mi dobijemo isto nezvanične. Pre nekoliko godina. Oni to nisu poslušali, nego su rekli da... Znate, to su naročito osetljivi podaci čak i o tom detetu. I to da je najbolji, i to da je mucao, i da je išao ili nije išao kod psihijatra. Znači, u ovom momentu ja ne mislim da tome treba da posvećamo. Evo, informacija je sad da dete nije dolazilo mesec dana u školu. A on je rekao u istrazi da je mesec dana pripremao ovaj zločin. Ništa nisu... O tome znali njegovi roditelji, nastavnici. To bože, on imao koronu. Ali su bili roditelji u inostranstvu u to vreme? Ne, bili su tu. I prvo ne znamo da li on živao s majkom ili sa ocem. Oni su razvedeni. Mi ne znamo, samo deo informacije je pušten
u javnost. Prvo, da nije išao u školu mjesec dana, to bi bio alarm. Niko to nije pomenuo. Evo tek sada govore nastavnici, govore preživala deca. Mnoge stvari ćemo mi tek otkriti. I to je ono što se istragom zapravo i radi. Što kažete, hajde da ostavimo i taj slučaj kao takav. Mi sada zaista imamo previše informacija. Kao i ovo iz Mladenovca. Mi tek čujemo ove stvari. Da su oni terorisali čitavo selo. I to je razlog. Da su maltretirali. Tako je. Da su imali zaštitu moćnih institucija u kojima je radio njegov otac. Da su mogli da rade šta god hoće. Znate, u svim tim pričama verovatno ima i zlonamerne i dobronamerne mašte. Pridodate, zato oni koji su u postupcima istrage treba da urade svoje poslu. To nadležni organi, nego mi čujemo ove stvari. Tako je, ali ono što mi možemo da uradimo jeste da ne govorimo o konkretnoj osobi i da rešavamo i da lečimo nekoga, nego da lečimo naciju od ove tragedije i da pokušamo da ustanovimo šta i kako dalje. Znate, ovo je prilika da možda stručnjaci koji se bave mentalnim problemima i poremećajima apeluju već dosta dugo. Prosto smatramo da nije sramota otići na savet, otići na razgovor kod stručnjaka ako neko ima mentalni problem, pa svako od nas ga ponekad ima. Pa nesanica je mentalni problem, pa nezadovoljstvo koje je kumulirano, koga lako ne možemo da se oslobodimo, je psihološki problem. Pa lupanje srca, a kardiolog kaže BO, sve je u redu, je najčešće psihogeno. Dakle, telesne manifestacije mogu također imati tu etiologiju psihološkom. Prema tome, nije sramota otići i porazgovarati u školi sa školskim psihologom. Nema doma zdravlja gde ne možete otići, pa i lekar opšte medicine, izabrani lekar je učio kroz studije psihijatriju, psihologiju. On zna da proceni i da napravi tu distribuciju, da kaže vi treba da idete kod psihijatra, a vi ćete doći još jednom kod mene da porazgovaramo. Tu površinsku psihoterapiju rade i lekari opšte medicine, a posebno psihoterapeuti i psihijatri gde je to potrebno. Znači, moramo malo da se desenzibilišemo, da se oslobodimo sramote. Nije sramota otići i razgovarati. Nije sramota da majka ode i da kaže primećujem kod svog deteta da se menja, kako da mu priđem. Zato što nekad i vrlo često nastavnici i učitelji provode i više vremena sa našom decom nego mi sami iz razloga kako je danas školstvo. Ali mnogi sada misle da je najčešće rupa u sistemu, sistemski je ovo problem kada govorimo o sistemu i kada govorimo o školstvu generalno. Evo vi sa vašeg pogleda, sa vaše struke, da li je ukalupljivanje prosto individua u jednom odeljenju dovodi do toga da deca postaju zatvorena, da deca postaju drugačija, povučena, agresivna, jer svako dete im je dobro u nečemu, ali da bi to jedinstvo 30 dece bilo jedinstvo, nemoj da radiš to, ti radi to, hajde radite svi isto i svi nekako prave se na kalup da budu vrlo slični, vrlo isti. Koliko tu treba da menjamo stvari? Moramo mnogo da menjamo stvar. Maltretiranje deteta koje nema ni malo dara za matematiku, da mora da dobije, a ne moraš peticu, ali bar četvorku. Znači, njemu oduzima strašnu energiju i kod njega, a to je dete koje je, na primer, u košarci izvan rada. Klasično, tako je. Znači, mi kod dece, u tom, da kažemo, kolektivnom pristupu, sva deca vole da se igraju. Sva deca vole da razgovaraju na svoj način. Znači, mi treba da tražimo zajednički imenilac za svu tu decu, a onda da u tom zajedništvu upravo otkrivamo sklonosti, darove prirode, one za koje dete ima zaista više smisla i gde će mu biti potrebno manje energije da se pokaže. Dobri pedagozi kod svakog deteta nađu u čemu je najbolje. Ima dece koja umeju najbolje da kažu. Ima dece koja umeju da pokažu na najbolji način, da budu edukatori. Ima dece koja umeju da ćute i kad treba da se kaže i umeju da objasne zašto ćute. Kad u vršnjačkim komunikacijama pedagog, nastavnik uspe da deca edukuju jedna drugu, to je ono čemu težimo, dobro daleko smo. Daleko, da. To je onaj pretjerani cilj. Otuda moj uzdah. Ali hajde za početak da ulazak u školu, a ovih dana ulazak u školu, posebno u Vladislav Ribnikar, neće biti da deca uče istoriju, geografiju i engleski, nego će biti da se vrate jedni drugima, da se i ti nastavnici vrate profesionalnom životu koliko je god moguće, da budu oni vrlo slično funkcionišu i da se što pre svi zajedno oporave.
da ta deca dobiju instrukcije, da je škola njihov dom i koji će uvijek biti bezbedan bez obzira na tragediju koja je bila, da ih oslobodimo straha što ulaze u školu gde su bili pucnjevi. To nam je sada cilj, to je lekcija. Da li mislite da imamo snage da svi zajedno ovo prevaziđemo i da na adekvatan način prihvatimo sve ovo što sada stručnjaci govore? Znate, poruke koje država šalje da će sistemski neke stvari biti rešene na mnogo drugačiji, boga mi po neki nedrastičniji način, građanima treba da da sigurnost da, nažalost, naučena lekcija je sa rezultatom da zaista vi ne možete eliminisati i reći ovo se nikad kod nas neće dogoditi, ali možemo preduprediti mnoge rizike gde smo do sada nekako bili pomalo i tolerantni. Ja se sećam kada smo proevropski zakon o ukidanju psihijatrijskih institucija, psihijatrijskih bolnica doneli, ja sam u tome učestvovala i bila entuzijasta. I strašno želela da ljudi koji imaju mentalne probleme ne budu izolovani, da budu inkludirani, da budu uključeni u normalan život. Ali u tom momentu mi smo doneli zakon i nismo doneli podzakonska akta. A ko je tražio to? Evropa? Pa znate šta? To je bio period kad sam bila predsjednica Skupštine. Vi znate koji je to period bio. Mi smo zaista hteli da naše zakonodavstvo prilagodimo što više evropskom i tu smo zaista uradili dobar posao, vredan posao, kvalitetan posao. Evropski standardi u svim sferama života su zapravo oni kojima mi i težimo. To nije sporno. Ali jedna Švedska i Norveška imaju tako razvijen sistem socijalne zaštite da ti ljudi, ako nisu u bolnicama, o njima brine njihov socijalni radnik. Niti imamo toliko socijalnih radnika, niti psihologa, niti psihijatara, a doneli smo taj zakon. Ukazalo se da je ukidanje velikih psihijatrijskih bolnica u jednom momentu bio u neku ruku rizik. Jer gde će ti ljudi, ko će o njima brinuti? Zašto? Psihijatrijskih bolesnika se, teških posebno, nažalost, odriču i njihove porodice. Oni imaju samo svoje terapeute, svoje lekare i, nažalost, imali su te institucije. Dakle, gašenje jedne institucije mora predvideti zamenu za tu instituciju. Ko će raditi ono što je ta institucija radila? Kao kad detetu koje je zavisno na omiljeni otrov, bilo koji dete omiljeni otrov, IT igrica, i to je otrov, a ne samo hemija, kad mu to oduzimate, vi morate napraviti program šta vi njemu dajete u zamenu za to. Oduzete mu nešto što je sastavni deo njegovog života, a ne napraviti plan šta je nadoknada. To je ne samo rizik, nego sračano to na neuspje. Doktorka, da li ste sad ovaj odličan šlagvort, koliko je to moguće? Današnje vaspitanje i vaspitanje nekada, uzrokovano svim dečijim pravima koje su iznesena, podsjećam, zarad roditelja, da bi znali šta ne smemo da uskraćujemo deci, ali opet s druge strane, nažalost, to je se obrnulo, pa ta deca znaju svoja prava, ali ne znaju svoje obaveze noseći ta prava i onda oni edukuju više roditelje i učitelje i profesore šta su njihova prava, nego što je to obrnuto. Nekada to nije bilo tako, drugačije je bilo vaspitanje, od batina iz raja izašla i slične teme, da to je drugačije se rešavalo. Šta vi mislite sada sa vaše stručne strane gledano, da li vaspitanje pre 50-30 godina koje je bilo mnogo drugačije nego danas? Znate, svako vreme ima svoje modele i za vaspitanje. Vi prosto ne možete i nije u redu dete vaspitavati fizičkim kažnjavanjem. Deca su zaista zrelija, mnogo više znaju, raspolažu većim brojem informacija. Ali to je isto kao i malo pre kad smo govorili o psihijatrijskim ustanovama, a ko će raditi to što ne rade psihijatrijske bolnice. To je isto ovde. Ako eliminišemo te klasične norme u kojoj ako nisi dobar đak, dobit ćeš batine. Čak i postojalo strahopoštovanje. Nekad je reč bila dovoljna. Otac je najčešće bio pater familias i on je bio najveći autoritet čak i za majku, a kamoli za decu. I to što tata kaže, to je istina. Mislim, tata je u pravu. To je bio model koji je zaista prevaziđen. Zašto? Zato što ne može tata biti u pravu kad su IT tehnologija, dete zna mnogo više. Ako razgovaramo o filmu, gde je problem? Ne slušamo decu. Deca znaju i o filmu, i o svemu. Deca o svemu znaju. A govori se da su to izgubljena generacija, a to su potencijalno
mnogo pametnija generacija nego što smo mi. Oni žive u nekom svetu. E sad, može da se ode u haos, užas, kao što se ovde desilo, a može da se tehnologije iskoriste za sticanje novih znanja, za vezu sa svetom. Ovde ljudi ovakvim tragedijama kao zabraniti društvene mreže. Ne možemo da se ljutimo na tehnologije, ali ne smemo da lišimo decu prisnosti, ljubavi, razgovora i razumevanja. Znači, te tehnologije moderne, posebno kad su ograničene, kad ih koristimo u informativne svrhe, na kraju kad ih koristimo da pošaljemo želju, poruku, svoj stav, pa i svoju fotografiju, što da ne nekom za koga mislimo da treba da vidi, pa će videti to i drugi. Sve to kad je do nekih granica, kada je dozirano i kada je pod kontrolom, pod čijom kontrolom, roditelj mora da se edukuje, živi i on u 21. veku. Bar toliko da može da elementarno kontroliše dete, a ne sme da se liši potrebe da kod njega razvija prisnost, mi kažemo empatiju za druge. A šta radi tvoj drug? Zar nije normalno da roditelj pita kako je bilo u školi, ko je tvoj najbolji drug, a šta radi ona devojčica što ti se sviđa, više ti se ne dopada? Izvinite, to su informacije. Ali ima roditelji koji zauzeti svojom karijerom, daju detetu mobilni telefon koji je kompjuter i nek se ono samo snađe na jednom sajber svetu i dete živi u tom svetu. Znate, često ovih dana iznosimo i lične primere. Moja snaha je završila elektrotehniku, Vukac, bila u Beogradskoj gimnaziji. Ovo što je moj sin prilično profesionalno ambiciozan, ona ne radi. Nije to model za sve. Ja znam da i ja sam ta, ja ne bih pristala da ne radim nikako, ali hoću da kažem, onog momenta kad se planira porodica, mora se ipak planirati i to vreme posvećenosti deci koje rastu, ugradnji određenih normi, jer neće njima smetati kompjuter ako je tu i roditelj koji je pravi onaj model o kome pričamo. Mi govorimo zapravo, evo pokušavam da razumem, govorimo o promeni obrasca odrastanja danas i nekad i promeni obrasca roditeljstva danas i nekad. Dakle, to je uzajemno se promenilo. Roditelj mora da se edukuje bar površno, da prati svoje dete. Ne može bude isti roditelj kao što je bio nekada. Iskreno, evo, da me ne shvatite pogrešno, ja nisam sigurna da su moji roditelji, roditelji moje generacije, znali tri imena drugara u našem odeljenju. Svi smo mi bili uzorni, dobri, prosto funkcionisali, imali ljubav od svojih roditelja, ali nisu znali koji mi je čas biologija i hemija ili nisu znali koji mi je čas muzičko i zašto je Milica dobila trojku, a ne ja peticu. Ne, treba to da znaju. A danas roditelji previše znaju, imam utisak, profesor, kada danas dođu... Možda znaju nebitne stvari. Možda se bave roditelji nebitnim stvarima. Zaista, dete već... Znate, vi imate dece u srednjoj školi koje je napuno 18 godina. I sad zamislite dečaka i devojčicu koji dolazi autom u školu, jer ima punih 18 godina, i dete koje još uvek pešači jedan deo, pa onda ide gradskim prevozom, pa izgubio prevoz, pa mora da stigne. I ta podvojenost dece može biti frustrirajući moment. Ali roditelj mora da zna. Ovaj koji je kupio auto, on misli da je ispunio roditeljsku obavezu, jer je od uvek on možda želao da za 18. rođendan dobije auto, nije ga dobio. Pa sad prenosi svoje ambicije na dete, potpuno nekritično, ne razmišljajući šta to za njega znači. Znači, roditelj negde mora da živi život svog deteta u jednom delu svojih informacija, ali sa potpuno objektivnim pristupom svemu tome. Mora malo da se liši toga, te i ljubavi i poverenja. Gde se uči, profesorka, ta škola? Nije to ni najmanje lako. To sada što govorite, da živimo život svoje dece na način da budemo upućeni u sve, ali ne previše, ani premalo. A čini nam se da danas je najveći problem roditelja koji učestvuju... Vaši roditelji su znali kad ste došli iz škole da ste imali jedan običan dan. I nisu imali razloga da pitaju je li neko napravio neki eksces. Jer da je neko napravio veliki eksces, vaše vaspitanje i odnos sa tatom i mamom je takav da biste vi čim uđete ispričali. E, to nama nedostaje. Ta prisnost... Otvorenost. Poverenje. Poverenje. Znate šta? Urađeno istraživanje u nekoj emisiji pre 3-4 dana sam čula. U koga deca, kada je u pitanju nasilje i potencijalno nasilje, imaju najveće poverenje? Roditelji su na petom mestu. Policija na trećem. Dobro, mene raduje što je policija na trećem.
To je znači mladi ljudi. A ko su na prvom i drugom? Drugari i telefonski će javiti nekom prijatelju starijem u koga on samo ima poverenja. Znači, a nije ni roditelj, a nije ni institucija. Tetka, teča, neki stariji drugar, ali vršnjaci su prvi, oni imaju poverenja jedni u druge. Ali treba da pripadaju vršnjačkoj grupi da bi imali poverenje. I da pripadaju u porodici. Ali je ipak pomalo bolna informacija da je roditelj, a to je osnovna škola, da je roditelj na petom mestu. Dakle, bez obzira što neki smatraju da ne treba o roditeljstvu da govorimo, pa moramo. To peto mesto da smo samo... Pa eto. Više nego ikada. Želela sam malo pre da pomenem i to jeste dilema. Evo danas nemoguće da roditelji nisu obavešteni. Nikad nismo ranije imali Viber grupe, sva od vrtića do škole za svaki predmet, sa učiteljicom, bez učiteljice. Roditelji su informisani koji je domaći u pitanju, u koja treba bloga da se ponese. Deca više ne razmišljaju o tim stvarima, znaju roditelji će to dobiti na poruci pa će im reći. Roditelji vrlo hrabro govore nastavnicima i učiteljima kako treba da uče tu decu. Vrlo nezadovoljni njihovim radom na roditeljskim sastancima, kažu vi to ne radite dobro, ja bih to tako i tako. E sada je tu uloga roditelja koja automatski oduzima autoritet i pravo nastavnika da bude nastavnik, da bude autoritet i kako taj deo sada da... Evo ovako, tu imamo dve priče. Prva priča, ja sam u grupi, ja vidim šta imaš za domaći, ja tebi kažem ti danas imaš za domaći to i to, ti to radiš, ja posle eventualno to i pogledam, to je sve bez emocija, to je sve tehnički odrađeno. Dakle, roditelj tu ne ulaže ni ljubav, ni emociju, ni toplinu koju treba da ima u toj kontroli i kontaktu sa detetom. Kad ode u školu, on stavlja primedbe učitelju, nastavniku koji treba da bude autoritet i naravno da dete ne može ga doživeti tog učitelja i nastavnika. Ruše autoritet nastavnici roditeljima i roditelji nastavnicima. I oduzimaju mogućnost upravo... I prave konfuziju u dušama dece. Znate, prave konfuziju. Ali... I kad naprave konfuziju, samo neko dete može iz te konfuzije da iznedri zlo. Najveći broj dece, i mi treba da se posvećujemo toj deci, najveći broj dece ipak ima tu toplinu, ipak ima potrebu da se razvija, da uči, da neguje drugarstvo i prijateljstvo, ima empatiju za svoje drugare. I evo za kraj moram da vas pitam, postojala je ranije neka statistika ili bar istraživanja da do treće godine šta smo učinili u najvećem smislu stvaranja karaktera odnosa prema detetu, da smo ga tad vaspitali, da li se ta granica menja, kada možemo strahovati da smo ispustili roditeljstvo iz ruku i da nismo uradili dovoljno, da li je to onaj trenutak kada prvi put vidimo da nam dete okreće leđa i da nismo stekli to sada sve što pričamo, poverenje, intimu, odnos. Centralni nervni sistem se najbrže razvija u prvih 1000 dana od rođenja. Šta to znači? To znači da potencijal kako će neko dete biti se pravi u tih prvih 1000 dana i zbog toga stimulacija motornih aktivnosti deteta, prepoznavanje boja, komunikacija sa detetom mora da bude vrlo intenzivna. Ne, čekaj da malo poraste pa ćemo onda. Rađeno je istraživanje, UNICEF je radio baš u populaciji srpske dece. Istraživanje, šta je ustanovio? Da roditelji u Srbiji kao i roditelji u zemljama Evropske unije vode računa o tome kada će dete progovoriti i prohodati, ali da emotivnih investicija nema dovoljno i emotivnih podsticaja. Dakle, možemo mi da pričamo šta hoćemo, mi kažemo mi smo topli, ali studije pokazuju da nema dovoljno emotivnosti, ne tepamo to malom detetu. To dete uhvati samo šta uhvati, ali mi ne negujemo sobstvene emocije prema njemu i ne učimo ga još dok je beba i dok ne ume da govori da postoji emotivni život. I tu postoje škole roditeljstva koje naravno i tekako pomažu roditeljima na koji način da prepoznaju emociju bebe, deteta od godinu dana, znači do treće godine. Mnogo toga što se zove temelj za život, zgrada koju će dete imati jednog dana kad bude odraslo, temelj je u tih prvih 1000 dana. Profesorka, hvala vam najlepše. Nadam se da ćemo razgovor i nastaviti uskoro i da će biti od koristi svima koji su nas poslušali. Iako uvek žalim što je ovo prepodnevni termin kad su mnogi nastavnici, profesori, roditelji na poslu, ali u nadi da će čuti ove poruke koje ste poslali. Hvala još jedanput.